12 dobrih ljudi na istom zadatku kuvaju jedni za druge, a takmiče se jedni protiv drugih, podeljeni u dva tima, Biber i So. Onaj tim koji po oceni svojih protivnika sakupi veći broj poena osvaja ček na 1.000.000 dinara namenjen Odeljenju za hematologiju i onkologiju Instituta za majku i dete u Beogradu. Ko će kome zabiberiti, a ko kome presoliti, vidjet ćemo u jedinstvenom humanitarnom show programu na Večeri kod. Dame i gospodo, vaš domaćin, Dejan Milićević. Bukvalno stojite kao to. Zategni ljubavi obrvice. Tako. Te vidim. Bravo. Na napad ramena stavane. To. Da ti ne bude ovo malo. To. Pazi. Gledajte pravo ovamo ka meni. To. Stavane malo gore glava. Svindi savršena. Bravo. Fenomenalni. Tako. Šarmantan, duhovit i elokventan, originalnog umetničkog izraza i upečatljivog imidža, Dejan Milićević već decenijama uživa reputaciju najtraženijeg i jednog od najboljih modnih fotografa na ovim prostorima. To je vrh. Fotografija je valjda suđena, to je ono što je, što kaže, od Boga. I on je spustio ruku i rekao, ti ćeš da budeš taj. Jer, naravno, kao i svaki mladi čovjek, ja sam se tražio, pa sam teo da budem ili modni dizajner. Onda sam poželao budem model, onda su mi u modnoj agenciji rekli, nažalost, ne. Šta bi mogo. Pa da, kao mene zanima transformacija, pa kao moda, pa fotografija, pa modna fotografija. I onda sam tako počeo, što se kaže, da se bavim ovim čime se bavim i dan danas. I stvarno je to moja najveća ljubav. A režija, došla sama po sebi, mislim režija. Ja radim muzičke spotove i, da kažem, reklamne spotove, ne mogu se za sebe da kažem da sam reditelj, ali da znam da opravim neki muzički spot, znam. Zna i te kako, pa je do sada potpisao više od 3000 spotova, a fotografije, kampanje i naslovnice odavno je prestao da broji, pa nije ni čudo što važi za odličnog poznavaoca srpskog show biznisa. Ceo naš showbiz je potpuno neverovatan. Treba znati plivati u celom tom moru ajkula. Međutim, ja se vodim nekom devizom da sam maksimalno korektan, ispravan i da kako seješ, tako žanješ. Znači, da ja ne valjam i da nešto u mom radu nije dobro i moj odnos prema ljudima nije dobro, ne bi trajao 30 godina. Traje i dalje, a osnove zanata ponajviše je savladao radeći kao asistent kod možda i najpoznatijeg modnog fotografa bivše Jugoslavije, Marija Bralića. Da nije bilo njega, ja ne bi upoznao ni pravila u svetu mode, ni pravila u svetu te industrije, cijele show biznisa i kako se radi, kakvi su ljudi i kakvi su saradnici. Tako da, jednostavno, znaš, kad imaš takvog učitelja, posle sve lako. Njemu jeste lako, a izgleda da tako misle i njegovi saradnici. Posebno modeli koji mu sa uživanjem staju pred objektiv. Mora čovjek da mu veruje. Prosto onako ima sve kako on to vidi, kako on misli da treba, to tako mora da bude, tako da čovjek mora da mu se prepusti. Iako je, kaže, u karijeri uradio baš sve što je želeo, Milićević ipak nije bez zamjerki na svoj račun. Zavaram sebi samo što nisam u nekim varijantama bio drčni, bezobrazni. Ukapiraš da u ovom svetu u kojem se ja krećem show biznise, ljudi stvarno nemaju ni meru ni granicu. Dejan je dosta osetljiv i emotivan. S druge strane, neko ko je uvek tu za svoje prijatelje, uvek hoće da pomogne, uvek hoće da se nađe u dobru u zlu. I dosta mi je pomogao i u karijeri, a i u privatnom životu. Njemu samom je najveći oslonac bila i ostala majka, koja ga je sticajem životnih okolnosti sama odgajila. Otac je odlučio da mi nismo porodice za njega, samo ih 20 mjeseci nas je napustio. Mama se potrudila da bude i otac i majka, da mi izvede na pravi put i da steknem te radne navike, da ne budem lenj. Tako da, eto, ja sam porastao u nekoga ko je sa svim okej i zahvalan sam na tome. Iako je odavno svoj čovek, mama i dalje brine, kao prvog dana. To je terorizam i renesansa, to ne prestaje, kaže, mama shvati da ja sada imam 52 godine. Znači, to je sada već jedan stariji čovek, ja sam u 6. deceniji. Nemaš potrebe više da toliko bdiš, međutim, na kako. Ne samo da bdi, nego i te kako vodi računa da sin jedinac redovno i dobro jede. Šerpice koje svakone, mama kuva da dete slučajno ne izgubi koji kilogram i da jede zdravo. I tako, znači. I pijaca je, kao i kuhinja, mamin resor. Mada Dejan i u sopstvenu ume da uđe, a i hvali se svojim kulinarskim umećem. Mama se to obavi,
ali u varijanti kada sam negde ili kada putujem ili kada ona nije tu, onda naravno da znam sve sam da spremim, ostalo vidjet ćete. Vidjet ćemo, i to vrlo brzo. Ali prvo da vidimo kako se Dejan snalazi na pijaci. Alo, gde sam? Za sada telefonira. Kako gde sam? A ti shvataš da ja danas imam bakao? Da, kuvam, da. To mora da je mama. A šta da ti kažem? Evo, idem na Palilosku. Gospođo, sin upravo kreće u nabavku. Idemo i mi sa njim. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Vidite ovako, ja treba nešto da kuvam, treba pravim musaku. Ajmo, krompiriće lepe. Rozi, Za musaku. Rozi, Tako. Tako veće da se ne mučim ja mnogo da seckam tu. Uperite samo na pola i to je pol. Ićemo još jedan. Pa ja mislim da je to dosta. Ajde. Ja mislim da je to dosta. Luk treba crni, da. Evo ga, stiže. Gospođa pakuje, deki nadgleda. Tako, to je super. Super, sve po kratkom postupku. Znači, glavno jelo je musaka. U cegerče, živi bili, hvala lepo, prijatno. Da vidimo šta je sledeće. Trebaju mi bademi, dobar dan, srećan rad. Hvala lepo. Trebaju mi, da, ovdje ima sve. Izbor. Ovo kao sam u Istanbulu, udilo. Jest, šta ti treba? Treba mi za markizu da pečem lešnik i bademe. Imate pečeni lešnik? A ima već pečeni. No, normalno, mi smo vredni. Ovo je domaćinska kuća. Ajmo, bademi. Ajde, evo bademi. Jesam ja da probam jedan? Normalno, uzmite dva. Jedan za poneti. Pa da. Obavezno. Ima i slani pečenik. Ima i blagoslani i imate ovako, ko nema pritisak može ovaj ekstra slani. Ja imam pritisak, ali da onaj neslani, pravo da ti kažem, da vas ne otrese ovde, pa zbog to. Pa nek uvenem ovde na tezgi. Nemojte, molim vas, imam jednu lepu stolicu ako treba. Drvo. Tako je. Badem ispakovani. Gostima mora pozvalim neki čili u tortu, to će biti ludilo. Čili u tortu? Ozbiljno si se ti naoštrio. Evo ga, lešnik, čuveni lešnik. Može. Sad će deki to da proba, jel tako? Znaš šta, ja sam ovde i doručku ovaj večero. Dođe ti za užinu, preskočili ste užinu. Za užinu ću tek da dođem. Kako si krenuo, ne sumnjamo. Koliko ćete lešnika? Lešnika, pa da, isto koliko i badema, šta ima veze. Da bude ono... Od viška glava ne boli. Čuj, Dejana. Mislim da muškarac bez 100 kila nije muškarac, tako da je to sve u redu. Orah, ja vam treba? Prvo za probu, naravno. Zamezi. Koliko želite? To za mene malo. Onako za svoju dušu. Za svoju. Dovoljno. Odim. Evo malo za tvoju dušu. Još nešto? Ja ću nešto ovako, neki mali prezent da dam za vas. Može. Da se zasladite. Može. Naravno da može. Čovek pakuje, Dejan probava li probava. Slatko obožava. Nemam nikakve poruke, tako da negde mora ta energija da ode, to jest moram da se predam nečemu, a to su slatkiši. Slatko za poklon, tu je. Kamere! Idu. Ajde, mam. Akcija. Tako. Opa! Bravo. E sad, idemo matematičkim putem, jel može? Može. A kako bi drugačije? Matematika je odradila svoje. Dejan platio i evo spremanje za pokret. Šta ćemo sad? Dobar dan. Srećan rad. Treba mi meso za musaku mlevena. Stiže. E, da, treba će mi i nešto suvog mesa. Da malo naseckam u rusku salatu nečeg dimljenog. Da. Malo deblje da bude. Pa da, malo deblje. Dejan je izgleda rešio da svojim gostima posluži tradicionalne prave gurmanske specijalitete. Kad ih ja podgojim da vide oni musaka, ruska salata, markiza, to je to. Blago ekipi Biber. Lepo će oni da jedu, vidimo. I to smo obavili. Izgleda da je to sada sve. Dragi moji, artikli pribavljeni, sve je tu i zabava može da počne. Znači, Jamie Olivere, spavaš li mirno? Oka sklopio nije. Kao drugi domaćin tima So, Dejan Milićević je spreman da dočeka i ugosti svoje suparnike najbolje što može. Sad ćemo mi da vidimo gde je Biber ekipa i da li su svi na okupu. Nego šta su, evo svi na broju, na Savskom trgu.
u ulozi vodiča, najmlađi u ekipi. Drago mi je da smo se okupili ovde ispred poprilično nove atrakcije u Beogradu. U pitanju je spomenik posvećen velikom županu Stefanu Nemanji. Sećate se sigurno iz istorije, jel, da se on zamonašio u kasnijem delu svog života, gde je dobio ime Simeon. Ovde ispred nas možemo da prepoznamo manastir Studenicu, koja je njegova zadužbina. A svakako ću vam sada ispričati jedan interesantan detalj. Što je sladak. I svašta zna. Ovde se nalazi krst, studenički krst. U donjem delu krsta možemo da vidimo Ljiljane, koji su simbol mlade generacije koja će se odgajati u duhu hrišćanstva i pravoslavlja. Tako da ovo jeste jedan interesantan detalj. Dušane, i krst... mogu li da te istetoviram? Ja čuj Zemunce. Ne, nemoj da te tovi. Ja više gledam u tebe nego u slobe. Ne, fascinirana sam. I mi smo, kao pravi istoričar. Nama je u blizini jedna stara zanatska ulica, zove se Balkanska, verovatno već svi znate tu ulicu. Mi koji nismo iz Beograda posebno, jer Balkanskom mi... Tako je, tako je. Ulazimo u vaš Velegrad. Pošto Deki voli šešire, a najbolje šešire verujem da možemo naći tamo, to jest neki šešir koji će njemu sigurno odgovarati. Ima više šeširđinica u Balkanskoj, tako da... Mislim da ih ima više, da, ali eto, pošto ti, si ti jedan od njih koji... Jedan od manekena šeširđija Balkanske ulice, nekada i poslastičarnica, ali sad manje, tako da... Tako da, ja ću tebi prepustiti da ti izabereš poklon za Dekija. Evo, Srđan već leti. Svakako Balkanska je onako simbolična u svakom smislu za Beograd, tako da dobra ideja. Idemo. Evo. Jeste, odlična ideja. Svilar je predvodničku palicu prepustio Ivanoviću, pa je ekipa raspoloženo krenula po poklon za svog domaćina. Idemo i mi, baš da vidimo šta on radi. Stoje je postavio. Malo me hvata nervoza. Što? Ne znam da li će da mi zvone non stop ili neće. Videćemo. Ne znam da li će... Nisam baš siguran da je ovo dobro postavljeno. Moram da prekontrolišem još jednom. Samo da vidim ako je ovde sede, šta mi fali ovde još. Gde mi je drugo zvonce? Evo ga i drugo zvonce. Ajmo tu. Nemojte da mi zvonite. Nemojte da mi zvonite. Valjda neće da mi zvone, nemam pojma. To ne znamo ni mi, ali znamo da su ti gosti krenuli po poklon. Krenuli jesu i došli, ali na kolače izgleda. Ovde je najbolja boza i kadajf. Aj, vodi vas na kolače. Kadajf, strašno. Vodi vas na kolače, ajde. Ja hoću tu lovu. Srđan je u materiji. Goran jedva dočekao, a i ostali su raspoloženi da se malo zaslade. Jao, šampita, čoveče, detinstvo moje. Samo ti uživaj. Jedem šampito i pijem vozu. Joj, što je lepo, joj, što je lepo. Vidimo, vidimo. Šta ste, koliko godina postojite? Skoro 80 godina. I to je sve u porodici? Jeste, sve u krugu porodice. Recept sa kolena na koleno? Jeste, recept se prebacuje s kolena na koleno. Svaka čast. Moj suprug, inače, treća generacija, ovo je preuzeo, pa sad... I da vam kažem, preukusno je. Vratili ste nas u detinjstvo. Baš to. To nam je i cilj. Mi smo ovde u kraju, koliko sam čula od naših stalnih mušterija, jedini ostali. Trudimo se to da održimo ovo, koliko god možemo, da se ne zaboravi. Zato što ste najpornije, zato ste sad ekskluziva. Tako i treba da bude. I ovo mi je nekako kao ukras Balkanske ulice. Yes. Slavski ukras. I bogatstvo. Vreme nam je putovati. Najlepše hvala, zahvalite se gospodinu majstoru što nas je počastio. Bilo je meni drago. Lepo ste se zasladili sad stvarno. Put pod noge. Valja vam poklon kupiti. Hajde, vodite vi mene, vi ste Beograđani. Pa evo. Vodite me kako. Ja sam Zemunac. Ja sam Zemunac. Evo ja sam. Evo. Ja sam ovde. Ja sam ovde turista. Samo pravo, ne možete da promašite. I uopšte imaš ideju koji ćeš model? Hoćeš ovaj ili... Pa ne znam, vi ćete mi reći, ja sam samo maneken da probam, a neću da se mešam. Da. Ti ćeš biti samo maneken? Pa ono, mustra za probanje. Mustra za probanje. Ko ulazi? Mustra svakako. I izgleda ženski deo ekipe. Dobar dan. Dobar dan. Vi birate, ja probam... Dobar dan. Nama treba... Šešir. Nama treba... Šešir. Nama treba... Šta? Po šešir ste došli. Tri puta je rekla, pa sad vi procenite šta nama treba. Nama treba šešir u broju 62 ako imate. Ako nemate 62... Naravno, nemamo tu veličinu, radi se po porudžbini, ali ima nešto u veličini 60 ili 61. Ajde, devojke, birajte.
Ako vama odgovaraju, to ne znači da će i Dejanu. Srđan je mustra, tako ste rekli. Strašan je. Pa meni je malo lovački. Milena, daj taj da vidimo. Jel to taj? Divan je ovo. Ovaj. Da, pa evo srna kaže da. Uzmimo ovaj. Može da se pakuje. Spakujte nam ovaj. Evo, šešir je izabran i spakovan. Devojke zadovoljne izlaze. Sad će valjda i Srki sa poklonom. Šta radim? Šta bi ovo? Ljudi, nismo platili. Šta vam? Stvarno? Stvarno. Ne znamo čemu se radi i zašto je izletao, ali pravite se da se nije desilo. Dakle, da sredimo račun, molim vas, ode nam kolega. Pa jedino ako želite duplo da platite. On kako? Je platio. A platio je? Znala sam. Jao, kako smo proplivale. Hvala puno. Prijetno. Šta je bilo? Šta nam je uradio? Čao, kao... Ništa, kao i obično, Srki nas je nasankao. Mislili smo da je, mislim, glupo zvuči, ja smo stvarno pomislili da je izletao sa Šeširom neplaćenim, htjeli da se izvinjavamo ženi. Da ne bude zabune, tokom ovog snimanja ni jedan Šešir nije ostao neplaćen. To se kod mene desi uslovni refleks, jače od mene. A nema sad da me gledate tako, okej, dobro. Ajmo ljudi, ajmo. Ajde polako, malo da protegnete noge. A mi ćemo da bacimo pogled na Dejanov meni. Большой Дижон, большой зато што је руска салата у питању, а Дижон зато што је тајни састојак руске салате сенф код мене. То је значи предјело. Да видимо главно јело. Крушка ладеки је објашњење за мусаку. Кромпир је германизам. И на нашем језику то је крушка из земље. Па да их ја мало збуним, значи крушка ладеки, мусака на декјев начин, врло збуњиво. Идемо даље. Evo, i nas izbunio. I za kraj... Dezert je dvorska draž. Zašto dvorska draž? Zato što je to markiza, dvor, ludilo, pufnica, lep, divno, pahuljasto, medveno. Dejanov zbunjujući meni je ispisan. A njegovi gosti napokon spremni za pokret. Tu vam je prevoz, ulazite lagano. Ekipa je izgleda još pod utiskom Srđanove smicalice. Čekaj, molim te, a šta, kad ti je došla tačno ideja na pamet da nas izbezumiš u prodavnici, ako bi mogao samo to da mi definišeš da završim s temom? Pa rekao sam ti uslovni refleks, ne mogu da se iskontroliš. Bleso jedna, stvarno smo se navukli na što, svaka ti čast. Kakav je šešir? Lep. Za glavu, onako. Lep je, lep je. Lep šešir jeste za glavu, Dekijevu, a za vas je večera. Šta mislite kako će biti? Pa ja mislim da će biti dobro. Ja mislim da će biti uredno. Ja se samo bojim da ne bude, znaš, ono ovoliki tanjer, ono u sredini. Mislim, poješ ću ja i to. Ali vjerovatno će izgledati dobro, ali ja mislim da gurman je on, bit će dobro to. Da li se slažemo bar da će biti dobro dizajniran? Hoće sigurno. Sigurno. Pa 100%, vjerovatno. To nije upitno. Vidjet ćete vrlo brzo šta vas čeka, a i kako je dizajnirana večera kod gurmana Milićevića. Ajmo, deco, ajmo, deco, ajmo, deco. Ajde, deco, Deki vas čeka. Izvolite, samo napred. Domaćin je ko zapeta puška. Mislim da sam spreman, ma i da nisam spreman, bit će sve u redu. A i iznenađenje, Boga mi, odlično. Mislim, tu, valjda smo tu. Stižu gosti. Evo ih. Tu su pred vratima. Ćao! Gde ste? Izvolite! Gde ste, pilići moji? Evo ih, pilići! Deki je meni toliko sladak, nasmijan, kao neki Dobrica Medić, tako ga ja zovem. Dobro veče, dobro mi došli. Hvala! Veliko je zadovoljstvo ugostiti ovakvu ekipu. Nadam se da ćemo se večeras lepo družiti, da ćete uživati u tradicionalu koji sam vam spremio. Znači, sve sam spremio, ono što 100% volite i što možda biste jeli kod bake na selu, a sad ćete jesti kod deke u gradu. Treba da bude preukusno, da se najdete kao ljudi. Sam ja ne vidio, ljudi, vidi neko mene kao ljudi. To se i mi pitamo. Hvala, ja presedam u Markovcu, ja silazim na sledećoj stanici, tako samo mi nastavite. Ne, ne. Pa, to je za mene. Pa, mala pažnja, pa od nas. Ljudi, ovo nije mala pažnja. Ovo je malo veća pažnja. E, samo da kažem oko toga odmah. Potrudili smo se u nadi da će ti se dopasti.
na osnovu. Ali, ako je mali, ja te razumem, meni je uvek problem broj, za meni će ti napraviti veći. Znaš šta, ja toliko imam veliku glavu da su mi u vojsci šili kap. E, pa i ovdje ćeš iti za tebe. A sam Titov pionir, mada ne sumnjam u vaš izbor, pa da. Može? To je fenomenalno. Kako ste pogodili i boju i sve. Bravo! Op. Ja sam bio glava za probati, a devojke su ubirale. Tako da sam ja, eto, na kratko bio nosioc šešira. Ja sam bio ubeđen da ja imam najveću glavu. Pa, boga mi, tu su negde, da, što se glave tiče. Ako je Srki birao, znači, imam tešku konkurenciju. Dobro, ja mislim da se ne treba već. Ne, ne, ja mislim da ovo savršim. Hvala, dragi gosti. Veselimo se. Ovo je fenomenalan poklon. Nisam se nadao, divni ste i mislim da ću opravdati ovaj... Ja sam sigurna. Klopom, da. Ja lično ne bi stavio taj šešir na trenerku, on je naravno to probao, ali mu je odlično stajao. Takav spoj trenerke i šešira deki može da iznese. Nosim trenerku, šešir i kaput, to mi je onako super odredna kombinacija, fantastično će mi se slagati. Ali uzgrbu je rečeno, zaljubila sam se u taj šešir i od kako smo bili u radnji, ja mislim da taj šešir. Moj DNA u obim glave je sličan i to da kažem potpuno spontano za slučaj da neko ko treba čuje, jer mislim šta ja znam ko poželi da mi nešto pokloni. Obrati pažnju na tablu. Obratili. Balšoj Dižon. Dobro. Dobro. Mene stranci kad otputujem negde zovu Dižon, nikome ne zove Dejan. Dižon te zovu. Dižon Milikjevik. I onda Dižon Milikjevik, znači ne shvataš. Ne shvataju ni šta je predjelo, još uvek. A samo da vam kažem da Dižon, to moje ime u inostranstvu, je i tajni sastojak jela koje ćete vi probati. Obećava. I zvuči i obećava. Kruška ladeki. Ništa im nije jasno. Dobro, idemo dalje. Idemo ima dalje. Neku, ima neku opciju. Niko ništa. Desert, dvorska draž. Kakva draž? Dvorska draž. Ja rekao luda. Znači, dvorska draž. Deki, hoćeš da nas zbuniš? I reklo bi se da je uspeo. Ne razume. Nista. Okej, vidimo se. Može predjelo? Može. Hvala. Opa. Deco, bit će ovo dobro večer. Živeli. Pa, obećava. Živeli. Obećava. Nego šta, živeli vi nama. Vreme je za Boljšoj Dižon, to jest rusku salatu na Dekijev način. Idemo ruska salatica. I to ozbiljna porcija. I uz tu rusku salaticu ćemo staviti božanstvene kiflice. Evo i njih. Izgleda da je to sve. Moje predjelo je servirano, bez prevelike pompe i mnogo filozofije. Bitno je da se oni dobro nakrkaju, a to im želim od srca. Vidimo se. Vidimo se. Ruska salata i kiflice, kao za novu godinu. Boljšoj Dižon stiže na sto. Ne znam da li je zabranjeno hraniti ovako lepe srnice, ali, joj, draga moja, izvoli, uživajte i... Hvala. Hvala. Bon apetit. Kaži, Srđane. A, vlažinski. E, ali zavatio fino rusku salatu, znači golema. Molim lepo. Komentarisali smo u kombiju da očekujemo i ja pogotovo sam cvećka, da sam očekivala sam, znaš, one velike tanjire i ono nešto u sredini. Međutim, ne, bilo je potpuno suprotno. Svaka čast, deki, za količinu i kvalitet, nesporno. Zato je Boljšoj. Domaćinski. Kod ove kombinacije nema greške. Da. I stvarno, kao kod bake, ono, baš. Tako su se gosti, baš kao kod bake, iz sve snage bacili na ovo, izgleda, neočekivano predjelo. Kiflice su prelepe. Ove kiflice su jako, jako dobre. Mene ruska salata podseća na novu godinu. A vas? I nas. Filići, ja se izvinjavam, ovo sam zaboravio. Žurim dalje da spremam, izvinjavam se. Hvala. Hvala. A ovo je šta? Sir? Sviđa mi se ruska salata, meni je nešto koja ugodi. Da. Pa možda je tu. Ajde da... Misliš, zvonite? Ajde, zove. A da jedem malo. Evo, Tanja će. Ja zvonim, vi pitate. Važim. Zvono, Dejane. Zvono. Ajde polako. Jeste. Naš dragi Dižonu, je li ovde u Ruskoj... To
to je ključ do tajne, zato se zove Balšoj Dižon. To je i sastojak moj tajni ruske salate i malo dimljenog suvog mesa. E pa to su koje ima rovojnica, nije nešto mesto. Odlično, bravo. Za semf ruskoj salati sam prvi put čula i dopalo mi se. Ja nisam jeo nikada rusku salatu sa semfom, oduševio sam se. Ali mislite vi da je Dejan ovo sjeckao sve ili... Pa verujem da jesu. Imam pojma. Da. Mm. Lepo. Ali iskreno ti kažem... Lepo. I kiflice i ovo. Super. Čekaj da ga pitam. Ali ja volim kad izgleda sve to tako do perfekcije. Izvini, Deki, nešto Milana htjela da pita. Pa... Izvolite. Evo, Deki, znaš šta mi se sviđa? Što su tako jednaki ovi dijelovi ruske, kao da si satima sjeckao bi. Pa znaš kako, ja imam šestar, lenjer i to. A tako izgleda. Izmerim, promerim, imam i Photoshop, tako da verujem i to je. Pa to je sve u Photoshopu i sjeckano. Absolutno. Tako da, moj Photoshop ne greši. Osjetila sam tvoj Photoshop na svojoj koži. Absolutno, drago mi da ste zadovoljni. Prezadovoljni. Evo kako je Deki spremio ne samo rusku salatu, već i kiflice. Danas moramo da zabiberimo ovim biberovcima. Dobro je što sam u ekipi so, jer biber nisam baš neki ljubitelj, a i on zna da bude vrlo nezgodan, ali baš zbog toga ćemo mi njima zabiberiti danas. Za rusku salatu smo uzeli predivnu šunkicu, nju ćemo da isečemo na tanke kockice. Evo, seče Deki šunkicu. Želim da se uvere stvarno kako dobro kuvam, tako da će danas da se najedu, boga mi, propisno. Verujemo. Recept za rusku salatu je dobro poznat. Posle šunkice u činiju ide obareno povrće, krompir, grašak i šargarepa. I ovdje ću vam jednu malu tajnu. Uvek u rusku salatu morate staviti malo sitno seckane suve pečenice i malo semfa. To je moja tajna ruske salate. Ok, šefe. Sad u onu činiju stižu seckana tvrdo kuvana jaja. Potom kiseli krastavčići. Naravno, majonez i moj obećani tajni sastojak, čuveni senf, dovoljna je jedna kašičica da sve to izgleda fenomenalno. Jasno. Sad sve to lepo promešamo i ruska salata može u frižider na hlađenje. Vreme je da probudimo testo za kiflice. Ono je spavalo i odmaralo i naraslo i poraslo. A što šapućemo? Ako ga već budimo. Dobro jutro. Dobro jutro. Jao, kako si lijepo poraslo. Malo ćemo okladijom da ispitamo mi situaciju. Da ispitamo. Stavimo malo brašna. Sad ćemo mi lepo ovo lepo tance, stance da razvučemo. Opa, lomi Dejane. Sve je čitavo, samo se ti drži oklagije. Testo rastanjeno, šta ćemo sad? Sečemo. Trn, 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 trn. Isekli. Znači, Jamie Oliver na aparatima, nije mu dobro. Živ nije, pola ga nema. E, sad ćemo da stavimo komadić sirca. Na testo. Zatim urolamo i to je to. Znači što ja prvi put pravim ove kiflice, malo su alternativnog izgleda, oblika, ali nadam se tradicionalnog ukusa. Sudeći po gostima jesu. Sad ih lepo premažemo jajetom, poređamo u pleh obložen papirom za pečenje i kiflice mogu u rernu. To je sve. Eto recepta za Balšoj Dižon. Čekaj, ovo ste još kiflica? E, to, to sam te da kažem. Ulo, puna mi usta. Vidimo. Donesi bar još. Misliš dve. Stižu, Srki, stižu. Molim te, ja mislim na tvoju vitku figuru, na tvoj vitak stas, na to atletsko telo. I dobar glas. Još jedna. I ja dobar glas. Ja sam tu biro šešu, nema veze, okej. Okay. Molim. Molim. Ti biro. Ti si ga oteo. Si ga krao. Daj da se ne predomisli čovjek. Hvala, Dejane. Glava nam je poslužila. Samo da znaš, napravio nam je problem u Balkanskoj ulici, ali možda i bolje da ne znaš. Mislili smo da je ukrao šešir, pa dobro. E, si sigurno da je platio? Pa išli smo natrag da proverimo, da. Ako ga već nosiš, idi prema Kalemegdanu, ne prema Balkanu. Mi smo ga uvukle u radnju da bismo isprobavale na njegovoj glavi. Nije za taj deo kriv, onda malo nam je posle zbrku napravio. Nešto nas je prevario uspešno. Srki ko Srki. E, nek si ti uzeo poslednju kiflicu, pile moje glaše. Još jednu, uzmi se. Ne, sad treba i dobrotelivanje. Ja stvarno počinjem da brinem za sebe. Ja sam odavno sve pojela i gledam vas kako vi... Trebam i ja da brinem za sebe. Mi brinemo za tebe. Budite bez brige, ali pri apetitu kao i do sada.
Gledaj, Dušane, znači ovo je kompliment za domaćina. Ovako, ovako, ovako i moša. A da li te je to učio Teča? Teča ima nešto drugo. Teča to, mislim... Da čujem. Teča ima taj manir, sve što mu se zalepi za ruku, njegovo je. Opa. Pa sad. I meni je bilo smešno dok me nije par puta. Tako da Teča, zašto se zalepi za ruku, on to sve usisava, takav je čovjek bio. Eto. Teča je čudo. Sad zamisli, pojavi se ovde Teča, teoretski. Pojavi se Teča. Ta-na-na-na-na-na. Pojavi se Teča i čuje šta tačno o njemu pričamo. Mislim, ti moraš da počneš da misliš i o tome da to teoretski može se desiti. Pa lijepo pričaš. Pazi šta priželjkuješ. Aha, može ti se i ostvari. Pazi, sediš pored terase, zamisli, razvoj kad se zavisi, samo čuješ. Dobro večer. Izbjegao si da nam kažeš odakle u stvari Teča. Odakle si Tečo, nove prostore došao, pa zavarao je trag. Svi su ga očekivali da krene od Bokelja, a on se pojavio iz Vršačkih vinograda. Takav je. Prosto želi da, onako... Aha, a nije rekao Dejo Savićević, ne možda mu uđeš u putanju. Taj Teča, definitivno, htjela sam da kažem, ne zna se odakle je, u stvari, naravno, rođak za stolom, pretpostavljam da zna odakle, ali još nam nije otkrio. Interesantno, njegovo ime. Da. Niko ne zna. Kako ne zna, rekao sam jedan put. Istina. Vasil Hadžarijev, kako sam rekao. Da li je to pravo ime? Pa nije. Ali ti se to dokaži. Sad još samo ostaje da nam se stvarno ukaže na nekoj večeri konačno Teča, pa da svi popadamo ispod stola pre večere kao dođe Teča. Ali kad je Teča bio u problem situaciji, jednostavno uradi ovo. Hop, drži se, pa se digne. Ajmo ljudi na glavno jelo, pusti Teču. Nek se odmori čovjek. U pravu si, stiže Musaka. Hop! Au! Kako ovo izgleda, kako ovo izgleda. Oni će biti potpuno oduševljeni. Verujemo. Idemo. Idemo. Serviramo. Sipa deki to domaćinski. Uz ovu moju divnu musaku ide i božanstvena salata. Lepo. Nešto slično cacikiju. Sa belim lukom. Pavlakom i krastavcima. I to je to. Musaka pojačana salatom pod začudnim imenom kruška ala deki upravo je poslužena. Prijatno ljudi, uživajte, mislim da je ovo simfonija ukusa. Hvala. I naravno ako neko hoće neka. I peticu, sve to neka je. Neka je. Divno miriše, baš dobro miriše. Ja mogu i bez noža. Bez noža ili sa njim, tek gosti su se prihvatili posluženja. Izgleda da im je večeras sve po volji. Jedu sa uživanjem i to bez komentara. Ali, evo tišina nije dugo potrajala. Ajde, domaćine. Tanja je baš uporna. Da čujemo sad. Dakle, ovo je jako dobro. Ali? Samo što ja volim sve malo jače. Malo. Pa mi treba biber, treba mi so, a može i hleb. Nego samo da vas pitam, ležaj kad ide na sunce ili u hlad? I na sunce i u hlad. A, dobro. Ili mu nada da bude sa ledom ili bez? Bez leda. Sa. Ja sve, sa ako se u dilemi, meni sve samo daj. Dobro, i biber unutra. Da. Ej, da. Ej, gdje ćeš veli mu nada, moj. Evo, sa stiže, stiže. A vaše ležaljke isto na sunce? Ne, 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 ja ne stavim dok ništa. E, dobro. E, ništa. E. Slušajte njih. Ma da, prvo se ti smiri, a oni nek se strpe malo. I ovako lepo jedu. Evo ga, izvolite Tanja. Ležaljka je spremna, limunada, vaše ležaljke, sve je spremno. Milana, vi još nešto? Ja uživam, znači, musaka je savršena. I ova kombinacija... Samo malo meso. Da. Da, to je sa mesom. Da, jasno, ali... Juneće meso. Juneće meso. Da, juneće. Fenomenalno. Osjeća se, mislim, da je junefina. Hvala. Znao sam da će da im se svidi. Znao sam. Zajan je išao definitivno na siguricu i na praktična jela za više ljudi.
Zanemario sam vašu vitku figuru, ja se izvinjavam, pa evo, čisto da malo dodam u struku. Nemoj nam to raditi. Samo malo, jer zato što vam je struk malo istanjio se tog obroka. Možda samo da ga gledamo, da ga gledamo. Evo, sveže umešen, sveže umešen, samo izvolite. Ja držim da ti da jedeš. Kruži, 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 kruži. Mišu s puškom, mišu s puškom, mišu s puškom, mišu s puškom, mišu s puškom. Izvolite. Oni se igraju. Tanja jede. I nije jedina. Svilar i Gluhaković se živi ne čuju. Musaka, odlično, fenomenalno, ona caciki salata, sjajna. Ova kombinacija koju je Deki napravio, vrhunska. To ljudi, kaže. Kada smo objašnjavali ovu hranu, kako kruška? Jo, da! A? Ajde, pozovemo. Ajde, da mi izemi to. Pa pitajte, Dejan sigurno jedva čeka. Evo, baš se raduje. Do 10, lagano. A možda neka ležaljka nije na mestu? Ne, ne, ne. Ovo je jako ukusno, ali ne mogu nikako da povežem sa kruškom. A, krompir je germanizam. Tako je. E, a šta znači na srpskom krompir? E, tomo, e pa tomo, ja moram kruška pokušavam da mu, ali ne mogu. Zemljom. Razumiješ? Ili kruška ispod zemlje. Kruška ispod zemlje. Tako da, htela sam samo malo da vas bunim da slučajno ne krenete da pogodite. Uopšte nisam mogao ni da pretpostavim da je krompir kruška. A evo sada i recepta za ovo dobro poznato jelo od kruške iz zemlje, poznatije pod imenom krompir. Sad ide moje omiljeno jelo, najdivnije na svetu, to je musaka. Za ovu Dekijevu musaku prvo na vatru ide sitno seckani crni luk. Jo, kreće lukac, dobro, dobro. Suz za suzu stiže. Idemo, plačemo, sad je dobro da se glumi. Glumi? Neka tužna cena. A, to? Ovo su špijuni, špijuni iz Bibera su mi podmetnuli ove luka da najviše peče, da me boli dok spremam, ali se ja neću predati. Pa vi krijete špijuna u svojim redovima, ne Biber. Male tajne velikih majstora. Reci, majstore. Da se doda i puter u ovo dinstanje, zato što će luk koji je dinstan na puteru i tekako napraviti šmek vašoj musaki. Tako je. Ne kaže se naravno musaci. Ne kaže se. U vašoj musaki, je li tako? Tako, tako. Sad na luk stiže meso, juneće mleveno. Potom začini biber i so. Još malo dinstanja i to je to. E, sad ćemo da ređemo u pleh. Ajde. Prvo malo maslinovog ulja. Potom na dno ređamo krompir. Meso. Sa lukom preko krompira. I po istom sistemu tako dok se ne utroše svi sastojci. Red krompira, red mesa, opet red krompira i musaka složena. Prelije se jajetom umućenim sa mlekom i gotovo. A sada musakice ispeci. Eto, tako je Deki pripremio ovu musaku čije ime, kruška a la Deki, niko za stolom nije uspeo da odgonetne. Ajmo, deco, živeli. Živeli. Živeli, živeli, pa to. Živeli. U iščekivanju desert. Živeli vi nama. I taman vam je vreme za desert. Nisam je neki zagovornik serviranja, ludilo nešto, neka avangarda i to, ali ajde malo da narendam ljudima čokolade. Ajde malo. Ova markiza je ludilo mozga. Nikada u životu nisu jeli bolju. Vidjet ćemo. Znači, garantujem satisfaction guaranteed. Ako ti tako kažeš. Dragi moji, desert je spreman. Pa, neka im je uzdravlje. I mi kažemo. Ozbiljno parče torte ukrašeno rendanom čokoladom pod imenom Dvorska draž može na sto. Hvala. Uživajte. Da, da, ovde hvala. Shvatam... Dvorska draž. Da, pa ovde shvatam vezu Markiza, ne? Markiza, da. Prijatno ljudi. Hvala. Kao iz popustičarnice. Prijatno ljudi. Deki je ozbiljan majster. Jeste. Znači, torta je već na prvi zalogaj zaslužila komplimente. Ali nema, znači ništa nije malečko, sve golema. Jeste i ukusno. Ukusno i golemo. Kućeš bolje. Torta kao zapucavanje je Markiza, fenomenal. Svaka čast. I rekao je kako biti. Srna, shvatili smo. Sviđa ti se. Izgleda da je svima po ukusu. Jedu bez i jedne zamerke. Desert je bio odličan. Bravo, Deki. Ja sam stvarno beljo na igli. Nisi. U čemu? U ovome. Zar je to bitno? Mir se mu kaže. Tako nekako. Kaže da mu je kolač dobar, ali nije sve mogo da pojede. Ja na udare te šinobus, ali... Što, izgledam kao baba, ja? Ne, nego se ja... A zašto oni ne jedu? Jedu, stara majko, nego
Ne mogu tako brzo da jedu. Šta ću kad sam najnovo pečena? Kraljica. Najaviću se, prestani! Srki je toliko zabavan čovjek. Nikad mi nije dosadno u njegovom društvu i volim da se šalim sa njim. I ne smeta mi nikad se šali na moj račun. Možemo do sjutra tako. Srki, ja primećujem da tebi slabo ide. Ljudi, ako ste generalno primetili, ja sam tiše... Ja mislim da sam mišljen za slanije. Ne, ali ovo ne smiješ. Ne, ljudi, ali kako pravi, vidiš, sam uzu pola, sam pojedan, ne pola do ovoga. Ovo je stvarno nešto posebno. To je spektakularno. Znači, svi komplimenti, nego ću se omamim. Polako, Srki. I odmah na zvono. Ko je? Deki. Zvolite. Bade, mlešnik, jesu malo prpržani, propečeni? Pečeni, mlešnici, pečeni badini, bourbon vanila. Bourbon vanila, pa to svilar ti ja. I, naravno, puter. Bez putera nema kod mene kolača. Sad ćemo mi to da proverimo. Evo recepta za svima po volji Markiza tortu. Celu priču počinjemo sa puterom. Okej. Puter mora da se umuti do te mere da bude skroz beo. Znači, umutite ga do iznemoglosti. Kad ga tako do iznemoglosti umutimo, dodajemo šećer u prahu pomešan sa bourbon vanilom. 6 kašika. Za njim i 6 žumanaca. Još malo mućenja. E, sad ćemo mrvicu da pauziramo ovo moje mućkanje. Da bismo šta? Da bismo... Izgleda zamezili. Ne sitno seckali, nego izmrvili lešnike i bademe. Dobro. Tu je krpa, tu su bademi, tu su lešnici, a tu je i tučak za meso. Ladno oružje. Idemo! Idemo, samo jako. Sad bi već mogao da odložiš taj tučak. U redu je. Brate, kako sam... Ja sam profi, vidi. Ovo je profi iskrckavanje. Ovo je stvarno za časopis. Ne, genij. I genije za iskrckavanje. Šta ćemo sad? Sve u već umućenu smesu sa puterom i jajima. Majko, da li si ponosna na mene? Nadam se da jesi. Još pitaš. Evo je čokoladica. Otopljena. I opet mikser u ruke. Da vidimo sad. Piškote malo natopljene mlekom idu pravo na dno posude. Pa u krug. Stiže fil, malo se poravna i to je sve. Kad se prohladi, premaže se šlagom i markiza spremna za dvor. Često pravim ovu tortu, sad bez zavitlavanja, i neki ljudi oko mene. Mislim da je ovo jedna od dve najbolje ikad koje sam jela. Dugo nešto bolje nisam pojao. Ovo je jedna od najlepših torti koju sam pojao. Zaista, mislim, torta je bila fenomenalna. Moram da kažem da je to mamin recept koji sam ja usvojio, jer ja za svoj rođendan isključivo tražim da mi se sprema markiza. I jednom sam probao da je napravim sam, naravno. Bila je bio neki kremić i preko njega malo leba. Tako da ovaj, to je baš bilo užas. I onda je majka mu uzela pod svoj i rekla, ajde sada sa mnom da je napraviš. Kad već voliš da ti pokažem, ne, zato što da. Je torta koja se brzo pravi. Da, i sve da. Što je potrebno je da odleži izvesno vreme u frizu i posle da je vratiš u frižider. Deki, znala sam i znam da vrhunski radiš spotove, ali nisam znala da si ozbiljen kuvar. Ne, on je ozbiljan kuvar, a hobi mu je spotovi. Ja ti kažem, meni sve, da... Ne, to je fenomenalno... Ja neću mu ovo za spotove, što se ti mene bavi, ovo me glavno zanimati. Ne, čovek je potpuno pravo, kaže moja majka ista, koja je veliki moj kritičar, kaže, sine, super si fotograf, ali ovi spotovi ti ne idu. Jedna je majka. Ali, kaže, majko, ide markiza, eto, to ide. Ide još kako. Domaćin nije štedeo na porcijama, ali Goran i Srna ne odustaju, pa je glumica sa svog prešla i na tanjin tanjir. Čak sam i od Banjanin uzimala tortu, jer ona srećom za promenu nije mogla bar tortu da pojede, pošto ona, ja mislim da ubedljivo najviše jedemo sa našim stolom. Zato sad malo teže dišem, ali rešit ćemo tu situaciju. Ovde mi je ovako čokolada, ovde mi je kiflica. Razdvijem. Sve u meni. Ajde da ocenimo dok smo živi. Ocenjujte. Pet, glavno jelo isto. Znači ovako, pred jelo, poslastica, pet. Petice na sve strane. Bravo za domaćina. Mudro je izabrao koje će jela pripremati.
Gosti kao i uvek od 1 do 5 boduju sva tri jela pojedinačno, ocenjuju trud domaćina, ali i opšti utisak čitave večeri. Tim koji na kraju bude imao veći broj poena će, kao pobednik, nagradu ček na milion dinara uručiti Odeljenju za hematologiju i onkologiju Instituta za majku i dete u Beogradu. Potpisane kartice sa ocenama idu u kutiju namenjenu Dekijevom timu SO, koja će do svečanog otvaranja u finalu stajati pod ključem. Tim Biber je svoj drugi zadatak u ovoj sezoni obavio. Kad smo dolazili kod Dejana, otprilike smo očekivali da će to biti taj ambijent, da će biti dobra klopa, on deluje kao neko ko je gurman, tako da nismo se prevarili, bilo je sjajno. O čemu smo se nadali, to smo i dobili, bilo je lepo. Stiže domaćin. Dragi moji, prvo da vam se zahvalim za ovo divno veče. Hvala što ste došli u moj skromni dom, što ste uživali u klopi koju sam vam spremio. I jesu uživali. Nekako su meni probudili neku vilu Dobrilu, nekako, znaš, tako su bili divni, tako su hvalili sve to što sam im ja spremio i videlo se zadovoljstvo na njihovim licima i odlučio sam da budem baš onako nekako sada dobar i fin. Prvo da kažem da želim da izazovem nekoga za sledeću nedelju. Voleo bih da gostujem kod jedne dame sa kojoj sam imao divnu saradnju, sa kojom smo uradili divne spotove, a to je Milena Vučić. O, pa divno. Ja se nadam, draga moja, da ću uživati kao što si ti, nadam se, uživala kod mene. Ja volim da budem domaćica svojim gostima i da se moji gosti osjećaju lijepo, udobno, da im jelo bude ukusno. Mislim, ja ću se sigurno potruditi. Uznam se da će Milena malo krenuti u drugom smeru, da će malo popraviti utisak koji sam ja ostavio u prvoj emisiji. I još nije kraj ove naše večeri. Imam jedno malo iznenađenje za vas. A to su... Modna revija. To su moja dva drugara, Žarko i James. Za sve vas večeras, izvolite. Žarko za vas. Nema žurke bez muzike, a Deki se zaista potrudio da se ovo veče završi onako kako je i počelo, u sjajnom raspoloženju. Gledao sam belo jutro, došlo je polako, oterano tročne ptice, zvanulo te tako, dal ostao je ključ od stana i papir od čokolade, zaporavljenu paljač od soka, prazna flaša, sve je tu. A gdje? A gdje je Nataša? Muči me to, a gdje je Nataša? Muči me to, a gde je Nataša, jojojojo. Muški dio je očekivao neku modnu reviju, ali i žene su dobile iznenađenje, jedan divan užitak muzički i stvarno je bilo baš onako za svačiju dušu. Dobar kraj jedne lepe večeri. Dovoljno daleko za mene postoji drugi neko, čije će reči manje da bole, čije će ruke lepše da vole. Srna, Tanja, Milena, Goran, Dušan i Srđan su, koliko u odličnoj večeri, uživali i u ovoj svirci koju im je Deki spremio, a i izbor pesama im je baš bio po volji. Sa ovom muzikom na kraju i ovim repertoarom
radijskim repertoarom je sve bilo savršeno. Meni je bilo prelepo, zaista petica kompletna. Nekom ćeš biti dobra žena. Za nedelju dana na večeri kod Milene Vučić. Doviđenja.